Dragi moji, selam i dobar vam dan i dobrodošli u novo druženje sa mnom i novi video. Kao što možete vidjeti, ja sam došla kod svoje mame. Mama nije još odšla. Žao joj, kaže, ostavite mene. Pa eto sve nešto i razloči, odugovlači, mrsko joj ići. Nije meni mrsko. Žao joj mene ostaviti. Pa dobro, tu je super. Uglavnom ja sam došla kod svoje mame, sinoć nazvala i kaže, ajde, dođite sutra na ručak. Tako da je mene suprug dovezo, oni će na džumu i poslije džume ako Bog da doći i oni ovamo na ručak. A idem ja sad ovamo da vidim šta će to nama mama da pravi ručku, kakav je to specijalitet. Nije mi ništa rekla, ništa mi nije otkrila. Pa idem ja malo vjerniti u kuhinju i da vidim šta će to napraviti nama. A ja se nadam da će biti kao i uvijek sve lijepo i ukusno. Evo vam, drage moje žene i mami malo. Selam alejk, dragi moji, i dobar vam dan. Ja sam se razletila, znate kako kad čerka dolazi na ručak, a posebno zet. Zeta mora punica štimat. Drage moje žene, mama ti je se već zadihala, nešto umorila, a nije još ni počela. Jesam, Boga mi se naravila. Ali jeste, evo dok sam ja došla. Svašta sam ja, Elma, odradila. Evo ovdje je mama hljeb. Ona je to jutros potkuhala. Evo, pogledajte, mašala. Još samo redna da joj se zagrije i ide na pečenje. I gledajte što je tepsija lijepa. Baš je dobra. Hljeb je potkuhala. Sad će da se peči. Jedno 10-15 minuta samo da stane i prvo pretpostavljam da će biti neki desert. Hoće, Elma, ne znam samo da li volite. Tufahije, jel? Jest. Evo ću ja oprat. To može uvijek, a i moji vole tufahije. A ja eto nešto slabo pravim. I evo ovdje već mama stavila agdu. Još sam da opere jabuke, da oguli, pa će staviti ovamo. Jel podidaš? Pa ja. Hajde, hoću to sve oprat. Vidim ovdje pripremila malo mrkve. Za supice naribala mrkvu. Faširano. Meso se odledilo. Pa šta će ti nama tu praviti? Pa ne moram otkrivati. Eto, dragi moje žene, morat ćete i vi Elma, draga. sačekat koji i ja. Drži i mene u neizvjesnosti, a i vas. Ništa, moramo čekat i biti strpljivi. Eto, ja se nadam da će biti nešto dobro. Važno je da će Elma biti ručak, a sad šta će biti? Vidjet ćeš. Sinoć mama je rekla sam vam, zvala i kad kaže sutra doće svi na ručak. Jutros ostala, raskloni ovo, raskloni ono. Ja malo prije sam došla. A tek je 12:30, jest. Pa bit će ručak dok i moji stignu. Boga mi, Elma ima posla.
I eto. Hoćeš ja gult jabuke? A ti rad nešto drugo, gul krompir. To je valjda će nešto s krompirom, dragi moje žene, da pravi, jer vidim ovamo i krompira. Ima. Ali eto neće da otkriva. Pa ne moraš odmah znati. Ajde. Ali vjerujem da će biti neki dobar specijalitet. Ne sumnjam. Ne znam bi ja to. Mamina hrana je najukusnija. Šta god da napravi, Boga mi. Najljepše kad mat spremi. Mene se kosa nije još ni osušila. Jutro se okupala i sam je malo fino. Inače ja ne volim skroz suš kosu. Ona mi bude ovakva. A opet mi je i narasla. Opet se moram išišati, jel da mama? Moš tu, fina ti je. Pa već mi narasla opet. Jete. Nije tu ništa. Jel se ugrijala redna? Jeste, ali nek mi još malo hljeba. Evo hoću mami pomoć ove jabuke da ogulim. Da nam ne oduzma previše vremena. I može odmah ovamo pošto je već gotova. Ajde ako ja ću oguliti. I odmah staviti ovamo u agdu. Da ja hljeba zarežim. Od već još, jel se ugrijala redna? Jeste. Sam da ga malo zarežim. Hoću na kosti ili pravo? Kako hoćeš tako. A eto viš, ja ga nisam nikad zarezivala. Sam pustim onako i on dok se peče pod onim poklopcem, on sam nekako pukne i napravi onu svoju formiranu lijepu koru. Evo, ja sam njeg zarezala. Evo, hljeb ide sad na pečenje. Jel se zagrijala? Znači, hljeb treba Sad sat vremena se peče. Pola sata ovako poklopljen i onda ću otkrit i pola sata još bez poklopca. Eto, to je to. Jak da te je gotova? Pa jeste to. I sad se ove jabke treba da kuhaju u ovoj jagdi. Koliko, ne znam, nije. Eto dok ne omeknu. Pratit fino, ne smije se ni prekuhat, ni da ostanu nekuhane. Pratit ćemo, Elma. Uglavnom ne smiju puno da se kuhaju, onda budu baš previše mekane. Manja. Pratit ćemo. Bez pojačala. Malo ću smanjiti. Evo jabkice već počele vrit. Samo treba i pratiti dobro. Ću vas vidjeti koliko će sati. Pa možda 5 minuta. Ja sam gledala samo telma koliko je kad sam hljeb stavila. Ja mislim njima 5 minuta, da ne treba više. Eto, uglavnom mama će pratiti. Slušaj, na 12:50 moram pratiti hljeb. Mama će sad oguliti krompir, pomoću i ja.
Ja, drage moje žene, pomoć svojoj mami. Žao mi da to ona sve sama. Ajde, lakše je ovako kad Nema veze, Elma. kad dvoje radi. Ne moraš ti mene baš sad u ovome žalit. Nije ovo ništa naporno. Pa dobro. Krompir je dobar, baš je krupan. Sam čoškom tim iskruži tu. Kuda je neka trava prošla kroz njega. Ali dobar ovaj krompir. Boga mi. Pa gledat je dobar sad kako je, da li je ukusan, vidjet ćemo. A znaš šta, ovaj žuti je krompir najbolji. Ovako što se tiče kuhanja je. Ja najviše volim ovako žuti krompir. Ne volim ni crveni, ni bijeli. Bože dragi, neka trava skroz prošla kroz krompir. Sad će mi baš pokvariti oblik krompira. Vidiš bogati kako je ona kroz krompir skroz. A ne moraš uzmi drugi. Gledajte ovog mašala. Koliki je. Baš je dobar. Jest dobar krompir. Ja sam njega otprala, sad ćemo ga gult. I onda ću ja raspoloviti i vidjet ćete dalje. Ništa mama ne otkriva. Šta će ona to praviti? Mene sad ove jabuke, moram baš jabuke dobro praviti. Pa da ti prati jabuke, ja ću u krompir. Pa Zelma, otvorila sam prozor. I danas je prelijepo napolju. Prelijep dan, Boga mi. A, jest. Je li ovdje padala? Oj, vjetar zapuhao. Kod nas sinoć u neka doba noći. Kad je udarila, ona je se baš ispadala. Pa možda oko 12. Sve mi tamo u vrata, u prozore. Sve moram brisat. Tako je i mene. Baš je se ispadala vjetar. A evo danas opet lijep dan. Toliko je puhalo, zapuha, zapada, Bože sačuvaj i nestade svjetla. Uj, reko šta ću sad. Hoćeš ga opet prati? Hoću. Ja. Hoću oprat. Naravno. Ovaj nećeš joj. Šta? Ovaj krompir. Pa nema lijepa forma. Već što ćeš, sa njim neće biti lijep. Jesu ove jabuke omekle sa jedne strane, jesi gledala? Ja moram gledat sad, one skoro gotove, da mi se ne bi prekuhale. No šta, one kad se prekuhaju, to odmah nije. Ja, ne valja oni da ostanu Pa ne smiju biti tvrdo, ni... Nekad uvijek bude na jednoj strani, ostanu tvrde. Baš se zamirisale, a i hljeb. Ne zna se šta ljepši miriši, ili ove jabuke, ili hljeb.
Pa hajde sad mati reći šta ćeš praviti. Konačno više nemoj držati ni menu neizvjesnosti, a ni moje žene. Šta radiš sad to, šta ćeš praviti? Evo sad ispolovila sam, nisam još. I stavit ću da se kuha. I kad se skuha, ne baš potpuno da se raskuha, onda ću ga izvaditi. Meso ću ispržiti i staviti za očine. Ja stavljam i luk. To je specijalitet moje snahe. Moja snaha to kad napravi, Dakle, što kažu, baš ponjeni krompir sa mesom. I stavim ja luk. I baš sam pravila nedavno luk, stavila crveni Sad luk. i bijeli, ali neću sad luk. Moj ne voli luk. Tvoj ne voli luk, pa neću stavljati. Ali s lukom je puno bolje, ali... Pa dobro, pa bude meni ovako ukusna hrana i bez luka. I eto, za Ko očine zna napraviti. meso propržit, stavi za očine i onda nafilovat krompir i staviti na pečenje. Kad se ispeče, onda sira odozgo staviti na svaki krompir. I da se istopi sir, onda prelit vrhnjem odozgo i to je to. Uglavnom vidjet ćete sve. I eto, drogi moje žene, mama je otkrila šta pravi. To sam imala priliku da jedim snaha kad napravi i zaista je preukusno i predobro, boga mi. Eto, vidjet ćete poslije kad to sve bude gotovo kako na kraju izgleda. Mama evo jabuke izvadila, jabuke su gotove, skuhane. Evo vidite, Evo, jabuke su se skuhale, pa sam nam sad samo po jednu. Pa kad ručamo, onda ću ja još praviti dalje. Ima jabuka, ali sad eto nemam vremena, pa po jednu mam. Ide na hlađenje u špajz. Evo, drogi moji, evo sam se razletila. Ma nema, to sad pa sad. Ja mislim da i vi ovako kad vam čerka dolazi zet, ko ima zeta. Znao kako to ide. Kak se kontala sup praviti? Postavit ću malo mesa faširanog. Eno, Pa i ja tako. mrkvu sam. I jedan krompirć, sitno na kockice. I onda ubacim trahan. Ja trahanu najviše volim. Tarhanu, neko kaže tarhanu. Ma ja kažem A mi ja to kažemo trahana. A neko tarhana. Neko ovako, neko onako. Od mjesta do mjesta, od naziva do naziva, znači svugdje je različito. Nigdje nije isto, ja kažem trahana i to je to. Evo ja ću malo odvojiti za supi. Ja mislim da je ovo dosta. Ma ne moraš puno. Neće ja puno, biti tu. ma ja šta radi? Neće ja puno jelma ni praviti supi. Hoću da se baš pojedi. Meso ide na prženje. Ne znam, jel ti imao pola sata hljebe? Da vidi koliko je sat. Jedan i 10. 1:10. Ja. Koliko je bilo? Jesi rekla 12:50, jesi rekla? Ja, znači to je 20 minuta. Ja. Još 10.
Da ja uključim i stavim krompir da se kuha. Malo ću vruću vodu. Maja, da što prije, da brže onaj prokuha. Maja, da hladno, onda kad bi prokuhalo. Pa hoćeš ga posoliti? Hoću, ali ne moram odmah. Moram još malo vode iskuhati. Još prije će mi prokuhati. Evo, meso. Ćemo ispržiti. A je li to ova plata veća? Iste su. Iste. Rekao da prebaciš širku vamo. Sada, ali šta ću kad Elmini ne voli luk? Biće ono jednako ukucno i dobro i bez luka. Kad se lijepo dodaju ti neki začini, meni bude zaista hrana ukusna, boga mi bez luka. Hoće ono Elma biti dobro, ali... Oni ne voli luk u hrani, a mogu ga ovako mogu jesti. Kad sam nam peče pravo vrelicu, kaže Merko, kaže, a gdje je luk? Rekao, boga mi ne ima ni glavici. A ja inače luk slabo i uzimam. Ne koristim u hrani ga i rekao, nema ni jedne glavici. Sad ću stavila sam sol. Sad ću negetu. Bibera. Ja sam se ugrijala, meni vruće. Da ja sprijemam i kuham. Malo paprike, pa tebi je uvijek vruće. Ne volim na vruće. Eto, sve sam za očine stavila. Sol, vegeta, biber, crvena paprika. Skoro je to gotovo. Evo, stavit ću malo i paradajz sosa. Tu je to. Evo ga, meso je gotovo, je spremno za krompir. Još sam da se krompir skuha. Mama je odmah stavila ovamo zacupu. No ja da ispržim odmah. I hljeb, kad se ispeče, ona će pripremiti ovamo nafilovat napuniti krompir i onda krompir staviti. Meso se prži, evo i mrkvica. Ja i krompir onda stavim da se peče i to je to. A mama, dragi, moja žena je zabrinula, hoće li ona to sve stići, hoće li biti to sve. Dok se oni vrati, rekao, možeš ti još svašta nešto pripremiti i ispeći, moj poceđumi neće odmah doći. Ima u mani čeri još hljeba. Još ja mogu. Ona se zabrinula, hoće li to sve biti na vrijeme, hoće. Da ja sad napravim fil za tofahije. Pravim sad fil za tofahije. Vidite vi ovo, mama ima i mljeveni orah, to je sve spremno. Ovo je moja snaha. Moja snaha i moj sin. Istucali, samlili i
Tako mi je rekla da joj pomogu. Tako da je meni sad olakšalo, znaš koliko. Ma ja najviše volim kad ima ovako pripremljeno. Kad pravim neki Ja kolač. mislim da je dosta. Sad će ovo zaliti ovo magdula. Ja moram prvo hljeb ovaj. Aj ti vid prvo hljeb. Dokle i šta je. Evo, dragi moji, gledajte hljeba mašala. Jes dobar. Ma predobar, eto, Boga mi. Sad Gledajte. još pola sata. Malo ću ovi... Et nek te zove. Da vidim sam ko je. Ovuć. I da još stavim, svakako ću kuhat jabuke. Pa ne moraš odmah Ma napraviti. ja, hajde. Sada se samo za ovi 4. Ne znam eto koliko, malo još. Da ne bude fil ni previše suha, ni sočana puno. Četiri mi trebaju. Gledajte vi to, kod moje mame, desertnjevi zdjelica, kako je to ona poredala ko slastičarnoj bogati. Gledajte vi to. Ja. Mislite samo vi mlađi da znate, znamo i mi, stariji. Ovdje mi je orasi i jagdu sam stavila, eto, rekla sam, gledali ste. Će biti sad ću previše ja tu napuniti. mekano, sočno, taj fil. Neće. Moram ja još jednu kaškicu uzeti. Ja sam jabuke napunila. Jezgrom. Sad ću malo samo još agdom polet da bi bilo to malo sočnije. I ide u frižider na hlađenje i poslije kad se ohladi onda ćemo dekorisati. Ne moraš više. Sa šlogom. Eto, to je to. Jate, tufaje su očle na hlađenje, mama će sad nastaviti da pravi ovu supu. Krompir nije se još skuhao. Pa u redu. Pa jest, još malo. Hljeb je isto pečen. Sad ću dok... Šta sam ja ovo uključila? Meso i mrkva je ispržena. Evo sad. Malo crvene paprike, vegete, soli. Za naše supice, do krompir. Krompir je skoro gotov. Još malo. Evo i ovdje piše tarhana. A meni je ova najbolja. Kako piše? Tarhana piše na kesi.
I meni je ova zaista najbolja. Ja uvijek uzmam ovu Salčinović. Mene nema bolje. Jel je gotov? Eto još supica. I krompir. Nafilovat krompir i sad malo da se zapeči. Treba izrendat sir. I to je to. Ima još svašta. Pa dobro. Ali eto, pola je se odradilo. Ovo je sad. Ostalo je još sitno. Gotovo. Jel, ti su ga oslali jednu, garant. Jesam. Pol. Vidi kod mene na 2 mjesta herpes. Pa neću još. Nikad provuć. Ovo mi nikad nije ovako bilo, da bude jedan do drugog. I nikad provuć. Šta misliš da ja jedan ovaj krompirić izvadim? Pa ja mislim da ti je krompir gotov. Da vidimo. Ja mislim da on gotov. Prekuhat će se. On je gotov. Pa mama je izvadila krompir u tepsi i sad treba čekati da se ohladi, jel? Pa mora. Pa da bi izubila ono. Mora se malo sačekati. Da se ohladi pa ću onda iskružiti. On će i do 3 doći. Koliko je stavio? Sad je 2 sače za 2 minute. Evo pa ured je gotova. I baš je kuhinja sva zamirsala, boga mi. I špore sam Ne zna se šta isprljala. ljepše mirši. Gledajte, ljaba mašala. Evo, dragi moji, krompir je se skuhao, ohladio. Sad ga ovako izdubim. Kad izdubim, onda ću filovat mesom, onim filom što sam pržila. Gledajte što se žuti krompir. Baš je dobar. dobar, boga mi. Odličan. Kuda nije baš svaki mi dobro se skuhu. Ono ima veze, još će se on malo peć. Urejene i bit će to dobro. Stop čisti, izmeći. I 8 ustala. Izmeći, posteljinu mijenja, osisava, prozore briši, non stop. Kaže mama, dragi moje žene, nema kad ni da priča sa vama, kaže samo trči tamo, trči vam.
Kaže, nema da sjednem i da pričam sa ženama. Pa ja. Kaže, nismo popijele ni kafu. Pa nismo, boga mi. Ko što to znamo, i u rad kad ja dođem mi prvu kafu popijemo i onda za poslom. Ali eto, Pa sad je odmah. To je tako bilo Mama počela da kuha i nema veze. Kad on dođu, kad ručamo, onda ćemo pit kafu. Zato što će doći i oni, pa me nabrzlo, nemam vremena sjedit ni pričat ništa, nego samo poletila oko ručka. Evo sad punimo naše krompiriće. Napunit i ide na pečenje. Ja vam, dragi moje žene, ideje ako ne znate šta danas da pravite, evo sad pa sad, a zaista je fantastično, boga mi. Ja sam im dala, jel da? Sad mogu praviti. Ako ne znate šta da pravite. Krompir u ruke, meso i evo ručak. Pored, boga mi što prelijepo izgleda, baš onako dekorativno, a da ukusu da i ne pričamo. A ukus je važniji. Ukus je stvarno dobar. I ovo sad ide na pečenje koliko? Pa malo. 5 do 10 minuta, jel da? Ma ja i onda ću staviti sir onda samo da se istopi. I prelit vrhnjem i to je to. Čekaj, bilo malo. Jednostavno, brzo, a odlično. Evo ovdje mama pripremila i sir. Ali on ide na kraj. Kad se sve to lijepo zapeči. Rasipao bolje ovo malo. Ma ja sam pošla rasipati s ovom malom, vidiš. Rekao, sa njom ću bolje. Sve je to dobro. Superiška. Jest. Ručak dobar, ukusan. Boga mi. I ovako, i gosti kad se najavi, ako ne znate šta ćete, razmišljate, što se kaže iz 15, 19, evo. Boga mi, sad pa sad bude gotovo. A vaši gosti će biti oduševljeni. Pa dobro, jel ma nemoj ništa priča dok ti ne probaš. Pa jesam ja probala to. Ali dobro, jes ti ovo jela. Ali sad čekaj, trebaš vidjeti kako je mama napravila. Ma ne sumnjam ja ti si probala kako je snaha pravila. A kako će biti mamino, kad probaš meni ovo onda. dobro, boga mi. Ali je stvarno predobro. Preukusno. Baš bude dobro. To ništa, ali sad ni ulje ne stavljaš, ništa. Ili pouliš. Pa možda ću malo, a i ne mora. Ja, možete, a i ne morate, sad ide na pečenje. Pa, jel da 10 minuta, ne treba više. Ma ne treba, pa krompir je skuhan, meso je isprženo, malo samo. Ja mislim da je ovo dobro. Malo ću preliti uljem. Evo ga. Ide na pečenje moj krompir. Evo još mama da umuti šlag, da dekorče tufaje, ovo da se zapeče, sad će i doći i moji. I onda ćemo ručat, pit kafu, jest tufaje, sjeti uživat. Hoćeš da izvučemo ovu dasku?
Koju? Smeta me. Koju? Ovu. Pa što te smeta? Sam pomjer gore još i... Evako. I evo, dragi moj narode, ručak je gotov, sve smo ju pripremili, moji se evo stegli i evo pogledajte na kraju krompir kako izgleda. I eto idemo mi sad da ručamo pa se vidimo poslije. Eto, drage moje žene, mi smo se baš najeli. Mama evo napravila kafu. Boga mi, baš smo se počastili. Boga mi, bilo je mašala predobro. Hvala ti, mama, da si mi zdrava i živa i da te Allah nagradi, pa nas opet eto ovako zvala na ručak. Sad ti mene na tebe red. Et, Boga mi, baš je mašala bilo sve odlično. I evo, mama nam je napravila sad kafu. Krompir, baš je... Da popijemo jedno. I et malo da sjedimo i progovorimo koju. Eko, samo sam trčala, letala, spremala, ništa nisam pričala i sjedela. Drage moje žene, baš sam se umorila. Tofahije se baš onako ohladile. Bogam će baš sada sjednu nakon ovog ručka. Ništa, dragi moj narode, to bi bilo to. Ja ću ovdje da završim. Bilo to, nisam ništa ni pričala. Da završim ovdje video. Et, mama hoće da priča. Ma hajde, umorila sam se, hajde, nema veze, prekine. Pa eto, hajde, dosta pričale smo. Ništa, ovdje ću da odjavim ovaj video. Idemo mi sad da uživamo, da pijemo kafu. A vi, ako vam je se video svidio, ako vam je mama dala ideju, ako ne znate šta da napravite, vidjeli se, zaista probajte da napravite, nećete se pokajati 100%, zaista je fantastično, Boga mi. Ništa, lajkujte, komentaršite, pretplate se ukoliko niste, to vas zaista ništa ne košta, meni mnogo znači za dalji razvoj kanala, pa se ako Bog da gledamo u nekom od narednih videa. Kao i svaki put se vas vaša Alma puno selam i pozdravlja i ljubi. Vidimo se.